Spence je deo mog odrastanja. Ja se sećam, bila sam baš mala kad se otvorio i kad je to bila velika svečanost, nas su tada vodili sa zabavištem da vidimo to sve kako izgleda. I tada je bilo u stvari ono po čemu je dobilo ime, dakle, a posle se zaboravila neko tome, a to je svetsko prvenstvo u stonom tenisu. Mi smo tako kao dečica došli da gledamo. To je bilo strašno puno ljudi, pune tribine, sportisti iz celog sveta. Ja sam da prvi put gledala tako jedan sportski događaj uživo i to je nešto što mi je eto, ostalo u sećanju, baš se živo sećam. I onda sam imala prilike mog tatu, Duška, da gledam, on je tada završavao svoju aktivnu hokejašku karijeru i onda sam imala priliku da gledam, to je jedna veliko važna bila utakmica, Vojvodina igrala i tata je tada igrao, to je bio njegov poslednji nastup i ja sam gledala eto hokej, stoni tenis pa hokej. Kad smo počeli da izlazimo sa one druge strane, bio klub Paradiso, to je za moju generaciju bilo naravno must. Mi smo se tamo okupljali, izlazili, plesali, džuskali, to je neki početak 90-ih. Takođe, dole uvek je bilo zanimljivo proći kroz Pens, bilo da ideš na Liman ili Slimana u centar, nekako uvek srećeš neko. Bila je jedna pešačka zona, prodavnice, glavni butici su bili tamo, sve mi devojke koje smo volele modu, morali smo se promovati kroz Pens. Bilo je uvek šta ima na Spensu. Kasnije je bilo kafići koji su sad ovde iza vas, na stadionu, pa taj plato između Spensa i stadiona u jednom trenutku je bio neka vrsta korzoa, tu smo se šrčkali, viđali, sedeli u kafićima. Od toga da su me roditelji vodili na prvi koncert Zdravka Čolića, pa onda su me bak i deda vodili na Nove fosile, pa smo kasnije išli sami na Bajagu kad smo malo podrasli i tako. I onda sam se ucelila, tako da sada novi Spens i dalje je za mene jedan od simbola Novog Sada. I dalje kada nekom nešto objašnjavam, onda kažem od Spensa, dalje od Spensa, iako ima sad puno tu novi stvari, ali zapravo jeste jedan od tako, možda 3 do 5 stvari koje bi bile najkarakterističnije za grad.